Da. Dođe čoveku da kaže, dođe mi da kažem prosto. Kako kaže pesma, lažim mi krije. Kad kažem lažim mi krije, odmah shvatim da u stvari možda zapravo uopšte ne znam o čemu govorim. Ali to lažim mi krije, tako zvuči ovako beogradski cinično. Sve oko mene je lažim mi krije, samo sam ja sjajan. Ja niti lažem, niti se pretvaram. Ja sam potpuno jedno čisto ljudsko biće, samo me ne razume ljudi. A u stvari znam da lažem. Znam ponekad i da kradem. Znam ponekad da lažem navodno iz dobre namere. Jel' tako? Postoje slučaje u kojima bi se moglo lagati iz dobrih namera. Postoje slučajevi, ali se oni jako retko zbivaju. Svi koji lažu, prvo treba da se razračune s tim da lažu. Pa onda da vide u kom primjeru oni to mogu da podnesu. Zašto tome, zašto lažu? Jer se pretvaraju. I pretvarajući se nevešto, onako kako to ljudi obično rade, jel? Šalju znakove. Upravo svoje laži. Oholi šalju znakove oholosti, pokazuju da su oholi, čak i čine loša dela. I taman kad bi ih čovek kazao potpuno prirodno dede da ih slistimo, kažeš, pa ne, ako ću da slistim ovoga, koliko još njih moram da slistim? Ako bi se time bavio profesionalno, kao čišćenjem. A i ovi koji se bave čišćenjem, toliko su čistili, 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 a vidite kako je svuda sve oko nas nečisto. Kao da su uzalud radili, kao da sve što radimo, radimo tako da čisteći prljamo, lažući imamo dobre namere, recimo. Lažući neprekidno, mi neprekidno imamo dobre namere. Dakle, bi čovjek jedan put napravio iskustvo u svom životu, pa kaže, nemoj nasmrt bolestnom, odmah da kažeš da je nasmrt bolestan, slaži ga da treba još da se vidi i tako dalje. To je jedan put u životu, a ne, da mi lažemo zapravo po ceo Boži dan. S kim god da pričamo, mi lažemo. Mi lažemo, što je najgore, sve laže se nama, samima vraćaju. Tako da oni ko laže i sistematski laže, što bi rekao Nele Karelić, u startu se zajebo. On ne zna da, birajući laž, umesto da govori istinu, makar po njegovom mnjenju, kakva god ta istina bila, možda kriva, nedovoljna, možda tek sa tragom istine, ali pokušavajući da kažeš istinu, ti si u stvari stalno dobar. Zanimljivo je da ovi koji lažu stalno se prave dobri, oni su uvek u pravu. Dođe vam neuk, kljasti i glup i počne da vam drži lekciju o tome šta je, recimo, filozofija ili... I bili bismo zaista poslednji kada bismo se na njih naljutili, jel? Ne vredi čak nekada ni da ih kritikujemo. Oni koji su zacrtali sebi dogmu u glavi, sa njima ne vredi ni razgovarati, u stvari, zato što kako god stvari izađu, karakter je čoveku sudbina, što bi rekao Heraklit, pa ako čovek ima običaj da laže, on će da laže, ako čovek ima običaj da se pretvara, on će da se pretvara. A svi se pretvaraju, jel? Naravno, svi se pretvaraju, misleći da to što je u pretvorbi, u stvari, nešto bolje nego što smo mi sami. Zamislite šta mislimo o sebi. Ovako kad idemo ulicama pa vidimo te lepe ljude, oni su u stvari gori. Bilo da nas položajem pokušavaju da fasciniraju, bilo da se pokušavaju to lepotom, bilo da pokušavaju to inteligencijom, recimo.
Ništa od toga zapravo nije dovoljno ukoliko to počiva na laži. Neki od onih koji će možda ovo slušati, mogli bi da se sete, ako su slušali ranije, da sam gorko govoreći o propalim teorijama istine, govorio da bi se možda mogla napraviti nekakva teorija istine počeva od laži. E, to ipak možda nije moguće. Naravno, praktično ne izgleda izvodljivo, jer ovaj koji stalno laže iz nekog dobrog razloga zbog koga laže, on zapravo nikada ne govori istinu. On će da bije dete što je loše u školi, iako je sam bio očajan đak i mrzi. Nikad nije pročitao knjigu. Ili će da od deteta zahteva nečuvene stvari ako je obrazovan i načitao se knjiga, postigao nekakav socijalni uspeh i tako dalje. Stalno mu pokazujući kako je on bolji od njega. Čudno je to kako se širina ljudske duše uz činjenicu da sve što smo mi sami, svako naše pojedinačno, ja se sastoji svega što je drugo, praktično od svekoga, od drugog, onog koji je drugi, u svakom pogledu. Izdajući druga, automatski, lažući ga, jel, pretvarajući se pred njim, izdajemo sebe. To nam nije sveto. A to je ona jedna stvar koja bi morala da bude sveta, to čoveštvo u nama. Na kraju, oni koji lažu, ne izgledaju tu logiku istine, počevši od laži, nego u zrelim godinama ili u trenucima krize počinju da razmišljaju o tome šta su radili i gle čuda, najčešće veruju u sopstvene laži. Pazite sada, dakle, taj obrat, lažemo druge zbog nečega, a u stvari svo vreme uveravamo sebe da je slučaj ono što smo lagali. To je pitanje stvari. Neko bi rekao da je u svetu toliko besmisla, da čekaj kad bi svi govorili navodnu istinu, barem svedočili onome što misle da je slučaj, da je tada ne bi bilo mnogo jasnije, ne slažem se sa tim i takvim mišljenjem. To razmišljenje je naprosto naopako, jel, to je onaj lenji um koji kaže uvek se dešavalo što se i sada dešava, pa će se tako i dešavati. Uvek se lagalo, laže se, pa će se i lagati. Nikada nismo uspeli da stignemo do istine, pa nećemo ni uspeti, jel? I tako dalje. To su ljudi koji misle da je sve tako jednostavno kao što reke teku niz brdo. Pri čemu, kada bismo ih pitali zašto teku reke niz brdo, došli bismo vrlo brzo do nekakve konfuzije. Dakle, bez obzira kakvi ljudi bili, čak i ako su zli prema nama, previše se ljutiti na njih, nema smisla. Bolje im odmeriti ono što su zaslužili. Ono što, jel, što im pripada. Pa ni hrišćanstvo ne kaže da treba sumnjom to praštati onima koji se nisu pokajali, jel. Ali u savremeno vreme, čak i kad bismo želeli da oprostimo svakome ko se pokaja, našli bismo gotovo prazan skup. Naime, ljudi rade zlo i to i u zbog toga se uopšte ne kaju, nego traže povod, razlog. Da sebe opravdaju. Samo to je u stvari bitna stvar, da se ti tu opravdaš. Da se ti tu opravdaš pred sobom, lažući mene o tome šta je u stvari bilo. Pa kad budeš slagao mene, onda ćeš i ti da se osjećaš kao da nisi kriv, jer ja te neću optuživati, pošto ćeš mi ti reći verziju u kojoj ti nisi kriv. Kako mi ne, sutra će da me pogledaš u oči i da mi kažeš da si mi dobar prijatelj, jel? A pod prijateljstvom ćeš smatrati običnu zajebanciju, razumeš? Nikada spremnost na iskreni razgovor, nikada zapravo prijateljske pomoći, nego samo tante za kukuriku i ja tebi ti meni, Tako kvarimo svoje odnose i neumitno ih kvarimo, jer oni se kvare i civilizacijom koja nam se nudi.
A i sami često nismo svesni koliko pripadamo, čak i ne želeli, toj civilizaciji. Eto, recimo, Željko Mitrović, čovek koji je odrastao u rock'n'rollu, ne može da zamisli u stvari da pripada nekom drugom delu sveta, jer on je odrastao u rock'n'rollu i tamo funkiju, jazz rocku i ne znam nečim sličnim, zaista izvanredno svira gitaru, ali ali nažalost celokupna analiza muzike te popularne bi se svela na prilično loš ukus, obzirom da popularna kultura ne dominira svojim kvalitetom, nego svojom pseudorealističnošću koja nas čini da su stvari lepše nego što jesu. To je ono što je Baudrillard zvao hiperrealnost. Ono što nam se dešava pred ekranima naših prijemnikama, koji da su prijemnici, dešava nam se to da zapravo vidimo sliku koja je lepša u stvarnosti. I onda nas ona vezuje, a mi počnemo da verujemo u tu sliku, jer iza te slike se krije čitav sistem dominacije koji je zasnovan na lažima, dakle celokupni internet koji je tu u igri sa nekom nepoželjnom istinom stalno. Tako da eventualno istina često može da se otkrije tako što se neke stvari ispituju, pa kad se odbace negativne mogućnosti, onda ostane neka pozitivna. Kažem, taj metod je moguć samo zato što se ne radi o predmetu razmišljenja kao što je Bog, jer kod Boga to nije moguće. Kod ostalih stvari, kod konačnih stvari, to je moguće. Evo, vidimo da ta laž i mimikrija, recimo, vrlo često nam dođe glave i u nacionalnom pogledu, od tolikog kurčanja srpstvom, mi se pokazujemo kao pičke, što ovdešnje barabe i mangupi ne odu iz radoznalosti, iz osjećaja patriotizma, iz potrebe da se vrati neki dug, iz svesti o prethodnih krivici, što ne odu na Kosovo i Metohiju, da se ima mesta. Ne, oni će da sede ovde jer će sada da bude najvažniji razlog da skinu Vučića. I kad ga ne skinu, opet neće posle toga otići na Kosovo i Metohiju. To je ta stvar. Da dakle, stalno produkujući laži, zapravo ispostavi se da lažemo još jedino sami sebe. Jer zapravo svi se drugi više ili manje naoružuju nekom odbranom od laži, bilo tako što su a priori nepoverljivi, bilo tako što naprosto nikome ne veruju, jer su ih tako vaspitali, bilo tako što neprekidno analiziraju ono što drugi kaže, ili pak naprosto, kako da kažemo, ili naprosto ne uzimaju za istinu iz obične ljudske skepse, sumnjajući u sve živo, jer tako je lako biti skeptika, toliko je teško tvrditi nešto pozitivno, iako možemo da primetimo da u cele savremenosti, pa evo i kod nas, nema više ni skeptika. Skeptici su ostali jedino kad im se nudi nešto protiv, kada se nudi nešto protiv, već je uvijek oveštalog i okoštalog stanja, znaš. Kad neprekidno kasni, I onda se stalno izvinjava tako što na kraju si ti kriv što je on kasnio i u stvari neće da se pokaje za svoje kašnjenje. Ja? A neprekidno kasni, ti mu kažeš, shvataš šta radiš time, ti me svakome kome kasniš neprekidno i dosledno svaki put, izražavaš mu i pokazuješ mu elementarno nepoštovanje. Ja? To je to nepoštovanje nečijeg vremena ili tako nešto. Bilo kako, on će pre da traži opravdanje nego što će uraditi nekakvu promenu, tipa, ajde da gledam da stižem na vreme. Ajde da ne kasnim. Nego traži razloge u nekom drugom. A neće da promene ništa kod sebe. Isto tako možemo da pogledamo i na grupnoj ravni. Sav hor koji viče, ne znam, Kosovo, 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 sav hor neće da učestvuje u toj odbrani Kosova, ni na intelektualni način, ni na vojni način, ni na moralan način, nego eto tako živimo prosečne živote negde u Beogradu i divimo se osrednjosti u kojoj sami opstojavamo.
tako, volimo sve što vole mladi, ja bih ga gledamo televiziju, idemo od seke do tamo nekakvih rokera, ja bih ga, ili bilo čega, zapravo po savremenosti koja nudi samo reciklažu ne vidimo ništa, a ne vidimo ni da je to reciklaža, i lepo tako živimo u samozabludi. To kad kažemo da je sistem kriv, da je globalni sistem kriv, ne neki pojedinačni. O pojedinačnim sistemima možda se govori samo u okvirima Evrope i Severne Amerike. Nego globalni sistem, za sve ostale važi globalni sistem, jer su države previše slabe da bi imala nekakve jake sisteme. Ostalom, videlo se kako je Miloševićev sistem pod mrežom laži poklekao, onako, tako da ga niko nije ni branio. Skoro isto kao i Jugoslavija, koju niko nije branio. Mislim, kraj Jugoslavije, ja nisam volao. Ali život u laži je, baš u toj Jugoslaviji bio nešto. Tu smo im živeli tu elementarnu laž u anesteziji i udobnosti, čiji je zakon otprilike sledeći. Slušaj, putovaćeš, ići ćeš po kafanama, bit će pičaka, bit će para, samo ću ti nemoj da kenjaš mnogo, nešta, slušaj šta ti se kaže od ozgo, i jednog dana ćeš ti biti taj koji će da govori. Zapravo, ne samo da starovremsku neku istinu o tome da nam vladaju devijanti i dalje održavamo, nego je eksponencijalno uzdižamo. Neko ko hoće da vodi državu, zemlju i tako dalje, pokazano, ne može da bude baš sasvim, da kažemo, normalan čovek. Tu mogu da se složim, ali čak i da je i ne baš sasvim normalan čovek, prilično nenormalan mora da bude. One koga pokreće moć, takođe. Tako se i predsednik izdaje u svojoj narcisoidnosti kada govori o tome da želi da ga zapamte istorije, odnosno knjige o istoriji. Pa se još pita šta je u tome loše. Pa loše je što je to narcisoid. Ta stvar je takva da se zapravo radi o to narcisoidnost. Narcisoidnost obično ne ide sa velikim uspehom. Oni koji imaju nekakav uspeh, oni mogu da budu narcisoidni, to i na njima ružno. Kada čovek nema nikakav uspeh, to je verovatno još ružnije. Biće da je taj osjećaj ukusa tog lepog odavno zaboravljen. Mi znamo šta je lepo, jer su nam rekli šta je lepo. Kao ove manekenske antene su lepe, jesu kurac moj lepe, mislim, obični ofinger. Kao one ružne su u stvari lepe, pa nisu ni one baš lepe, nego nam se ne sviđaju. Kao i obrnuto, isto važi i za muškarce, tu nema dileme. Sad, to se baš ne graniči sa lepim, ali žene to uvek poistovete sa lepim. Prosto moćan čovek je lep. Poznat čovek je lep. Uspešan čovek je lep, ništa ne uspeva kao uspeh, kažu Ameri, jel? To svi znamo, i onda vas svi hoće i svi vas vole. To je neka savremena antropologija u kojoj živimo. Sad, kako da kažemo, mi možemo sa time da se pomirimo i da ništa cinično ne kažemo o tome, da to prihvatimo kao istine i da svoje ponašanje tome prilagodimo. Pa ipak, da li je to dobro za našu decu? Što smo takvi, da li je to dobro za naše unuke, da li to mora baš da bude tako, ne opravdavamo li kao ovaj koji kasni stalno sebe ubeđujući da smo zbog ovoga ili onoga nedosledno postupili. I to od početka. Zato imam problema sa decom, jer smo nedosledni, pa nas deca hvataju nedoslednosti i sve što ne mogu da nam kažu, mi mislimo da oni ne vide, a onda postanu oni isti kao mi, pa još malo, budući da se i opamete, izvrše primenu na nekom posebnom polju i usavrše, u stvari, metod mimikrije. Zato su stvari sve složenije i složenije, a ne sve jednostavnije i jednostavnije. Tako da, ja bih ipak više volao da umrem kao dinosaurus, ovih koji ipak u nekakvu dobru volju veruju, dobru volju koja je, da kažemo, pa možda to nije najlepša reč, ali bar nevina, ako već nije previše moralna. Dakle, u tu dobru volju koju čovek ima prema, treba načelno da ima prema drugom čoveku,
Čudno je kako se ta dobra volja paradoksalno pokazuje prema neprijateljima, to je, nažalost, sada ne objašnjavamo taj stokholmski sindrom koji upravo jednu izvornu traumu pretvara u neku drugu traumu, shvatajući da je, ovaj beskreno pletenu ljubav u toj, traumi, i onda se odlučuje za ljubav, a ne za oslobađanje od neprijatelja. I onda se stvar ovaj, vrlo jednostavno završava, i mi, mi smo tu gde jesmo. Ovaj. Želim svima prijatno i malo više istine.